Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Ukoliko ste prvi put na mom kanalu, moje ime je Milena i hvala vam puno što ste tu. Dugo nisam snimala ovakve videe gdje ja sedim i pričam, pa mi je tako malo sada nezgodno, ali to je vjerojatno prvih par minuta. A poslije nekako zaboravim da snimam, pa sam opuštenija. Ovako, na tri stvari morat ćemo prvo da se osvrnemo. Moj glas, ne znam zašto, nešto od jutros malo grublji nego inače. Zatim moram da pričam malo tiše zato što i Mario spava pa ne bih da ga budim. I treća stvar je da sam se malo udaljila zato što stvarno nisam imala kada da se, u stvari ne, nije da nisam imala kada da se šminkam, nego nisam žela. Treba poslije da se spremam za posao, tačno prvo da kuvam ručak pa se spremim za posao i mislim da vam je skroz ok da budem ovako u kućnom izdanju jer prosto sam ovako svaki dan, mislim, ne šminka se 24 časa. Tako da na to prvo da se osvrnemo. E sada, što se tiče ovog videa, otprilike ja trebalo je da ga snimim pre 2 godine, možda čak i malo jače, ali ja uvijek nekako kasnim sa svim trendovima, da tako kažem. I tek onda kada vidim da je to aktuelno i da se o tome mnogo priča, ja sam ono u fazonu što nisam to snimila kada sam kupila, probala i slično. E onda kada je to baš u jeku, onda sam ja u fazonu neću još, ne znam, vjerojatno je pogrešno to, ali u fazonu sam neću još i ja da davim ljude, pošto imam milion devojaka koje pričaju baš o tome i slično. Do pre 10 dana kada je Nataša Grabiljević spomenula da je kupila ovaj proizvod zato što je videla kod mene, da kažem po nekoj mojoj preporuci, i tu smo otvorile tu temu, vi ste mi pisali da hoćete da vam ja snimim video, da kažem svoje iskustvo, pošto su story istekli, nisam ih sačuvala, a i prosto nisam sve rekla tu. I evo, i od toga je prošlo 10 dana, ali bolje ikad nego nikad, sela sam sada i sada ćemo pričati o čuvenom Philipsovom Lumea Prestige epilatoru. Kažem, ja sam ga kupila pre 2 godine u Mediamarktu u Beču i njegova cena je bila između 450 i 475 evra. Nažalost, stvarno ne mogu da se setim tačno. Možda bih mogla da nađem negde račun, ali iskreno nisam sigurna i bolje da vam prosto to sada ne obećam. Svakako nije velika razlika, tako da možete to tako da računate u tom nekom opsegu. Sada su jeftiniji, sada sam, čini mi se, vidjela da su oko 400 evra. Da je tačnije konkretno ovaj 400 evra. E sada Nataša, ja sam rekla Grabiljević jer mi je to neka navika, ali u stvari je stanica. Ona je kupila ovaj epilator sa jednim nastavkom, a moje sa, da kažem, 4, znači dobijate jedan koji je na aparatu i 3 dodatne. Neću vam nešto puno njemu dužiti u smislu pokazivanja, zato što verujem da ste ga videli od prošle godine do ove jednom 1.300.000 puta. Tako da neću puno da dužim. Dobijate uređaj za punjenje i ovaj aparat može i bez ovog uređaja da se puni, znači bukvalno njega napunite pa posle koristite. Ja sam to probala, ali mi je sporije radi nego kada je uključen, tako da ja tu uvek radim kod kuće i nesmetan i uvek mi je ovako upakovan, nekako čuvam ga, da tako kažem. Uređaj izgleda ovako, dobro mi je poznat, neću puno opet kažem da dužim, dobijete ovaj veliki nastavak koji je na njemu. Što se tiče ovih dugmića ovdje, dugme za paljenje, zatim ovdje imate dugme koje kada pritisnete i naslonite uređaj na kožu, onda vam on predlaže kojom jačinom da započnete, tačnije kojom jačinom da koristite dok radite, između 1 i 5 i onda ovdje vi možete i sami da povećate. Pojačate. Nataša mi se smijela, mislim, ono, bila je u šoku jer ja uvek radim bilo koje deo tela peticom i ona je bila u fazonu, ona je valjda kod trojki, tu je onako već upitno. Ne znam zašto ja imam osjećaj kao petica pa je najjača. Mislim, to je trip iz glave, nemojte da se igrate, nemojte da slušate mene, to je moje, ja tako radim, ali vi lepo testirajte pa onda polako. Ako vam nije jako, ako nemate nikakve reakcije, onda možete da pojačate. Tako da, to je to što se tiče uređaja, ovdje ide kabel, ovdje imate dugme koje stiskate. Kada se pojavi beličasta svetlost, pokazat ću vam zašto ne.
Recimo kada vidite ovako beličastu ovu svetlost, vi možete da pritisnete i onda onako samo bljesne, to znači da je ispustilo svetlost i da je toplotu tačnije. Jer je ovaj, generalno, nisam rekla šta je epilator, onako najprostije rečeno, epilator je uređaj koji uz pomoć toplote, da tako kažem, uz pomoć tih bljeskova dopire do folikule dlake na koju deluje i na osnovu toga utiče na nju da je smanji, oslabi i sl. Pričat ćemo još o tome, samo da završim sa nastavcima i dobijete još 3 nastavka. Nastavak za, pošto imate baš ovde i sliku, nastavak za područje ispod pazuha, nastavak za lice i nastavak za bikini zonu. Razlika između svih ovih uređaja jeste samo u obliku, prosto su tako napravljeni da mogu da zađu u svaki deo tela koji koristite. Međutim, iskreno bih vam savjetovala da vam ovo nije potrebno. Meni tačno, ja sada kada bih kupila ponovo, možda ne bih kupila sa ova 3 nastavka. Razlika je, pa, bog me, oko 200 evra. Mislim da je ovde sada možete da nađete sa jednim nastavkom za nekih 170, 180 do 200 evra. Ja sve radim sa ovim velikim nastavkom. I lice kada radim, pošto ja inače depiliram bukvalno i ovaj bikini zonu, i noge, i ovaj pazuk, i pazuh, ponekada lice, tako da sve radim. Sa jednim nastavkom. Nije vam potreban, cena jeste ogromna, tako da ukoliko birate, eto, razlika je da ne znači da će vam sa 3 nastavka biti efektivniji ili kako god bolji. Ako vam je ono bitno da uštedite neki dinar, uzmite sa jednim ovim nastavkom. Tako da to je to što se tiče njega kako izgleda, neću da vas davim više, znam da ste ga viđali, znate i slično. Kažem, platila sam ga između 450 i 475 evra i moja preporuka vam je da ukoliko možete da ga nabavite, da gledate negde van Srbije, jer sam videla da se ovaj uređaj kod nas kreće do 60.000 dinara, možda i više. Mislim da je to malo previše, pogotovo sada kada možete da ga nađete i po akcijskim nekim cenama i slično. Ukoliko imate neko ako može sa Amazona da vam naruči, isto možete da prođete super. Naravno, postoje ovakvi epilatori od različitih brendova, samo što je Philipsov prosto našao to neko mesto kod svih nas i postao je ultra popularan, ne znači da je bolji možda od Brownovog ili primjer radi, ne znam ja, kojeg drugog brenda, ali ja mogu da vam preporučim ovaj, ne mogu da pričam o drugima, ako ste probali neki drugi pišite jer ovo što ne morate znači da je ovaj jedini, sigurno postoji povoljniji, a bolji. E sada kada sam rekla šta je epilator, šta radite, bljesak i slično, eto da vam kažem šta ja mislim za koga je ovaj proizvod, tačnije uređaj, kako je na mene delovao. I kako sam rezultate tačno imala, na njemu piše, a i generalno kada ukucate i kada istražujete generalno pojam epilacija, piše da je namenjen osobama koje imaju svet put, a tamnu folikulu dlake, kome je jača dlaka znači, i sa tim bih se u potpunosti složila i moja preporuka je da ukoliko imate svetliju dlaku, ukoliko imate onako slabe dlake, da uopšte ni ne pokušavate, jer stvarno rezultati neće biti zadovoljni, onda ćete kriviti uređaj, a nije baš uvek do toga. Ovaj uređaj, kao i svaki drugi, jeste namenjen osobama koje zaista imaju jaku dlaku, jer jedino ovaj senzor prepoznaje nešto jače, znači dlake, tamne dlake i na njih deluje. Tako da što se mene tiče, ukoliko imate svetliju kožu, svetliju put i tamnu dlaku, radit će vam fenomenalno posao. Takođe, baš iz tog nekog razloga se ne preporučuje da se koristi leti, samo iz tog razloga zato što rezultati neće biti vidljivi, jer tada crnite, izlažete se suncu, znači najbolje u nekom periodu preko zime da ga koristite, da biste dobili najbolje rezultate, a preko leta samo da održavate. Kako se on koristi? Na njemu piše, ja sam malo modifikovala to, ali opet kažem, vi radite onako kako je po upustu i naravno
po vašem sobstvenom nahođenju. Na njemu piše da bi trebalo valjda 4 tretmana da se radi u 10 dana, na svakih 10 dana po jedan tretman, a nakon toga jednomesečno održavanje. E sad, moje mišljenje je da 4 tretmana stvarno nije dovoljno, jeste da se vide prvi rezultati, ali da bi bili onako, da kažem, zadovoljni i da kasnije to možete samo da održavate, mislim da je potrebno više od 4 tretmana na 10 dana. Ja mislim da sam radila 6, 7, 8, nisam tačno ni sigurna, stvarno ja to tako radim, malo radim, malo ne radim, tako da nisam tačno sigurna, svakako sam radila više od 4, a onda jednom mesečno održavala, čak mislim da sam pre i na 2 nedelje, jer to stvarno kasnije vam bude, vi za čitavo telo, recimo ja sad pričam ruke, pazuh, bikini zona i čitave noge, treba vam nekih sat vremena. Možda i manje. Ja to nisam tačno sigurna zato što ja pustim nešto da gledam na YouTube ili slično i onda to radim, to je stvarno, brzo mi prođe vreme. Tako da li potrebno između 45 minuta i sad vremena sigurno. Tako da što se tiče prvih rezultata, može se desiti naravno da to je individualno, pa se može desiti da ih vidite nakon 2 dana tretmana, nakon 3, nakon prvog. Svakako jesu vidljivi u tom nekom početnom periodu. Nakon 2 tretmana verujem da svako vidi prve rezultate. Ono što je bitno isto da kažem, devojke očekuju da kada koriste ovaj uređaj, nakon tog jedne serije, da kažem, da će im zaovek dlačice nestati. Nažalost, moram da vas razočaram, nije do uređaja, ne ovog, nego bilo kojeg drugog, nego u prirodi, nije prosto da nam dlake rastu. I morate da znate da mislim da do sada nije izmišljena nijedan tretman, moguće neki, sad nisam toliko upućena o to, moguće neki koji će vam vaditi pod lako iz korena, ali mislim da nije izmišljen jedan tretman koji će vas u potpunosti od sada pa do kraja života osloboditi dlaka, jer je prirodno da telo non stop prosto stvara to. Ali ono što rade ovi uređaji jeste da usporavaju proces rasta i generalno dlaka postane toliko svetla da prosto, ajde da kažem, ne da nije nevidljiva, ali mnogo se lakše sa time borimo. Tako da je isto bitno da znate da kada krenete da koristite, da ne očekujete da ćete zauvek da se rešite toga, jer je prosto po prirodi nemoguće. Kada to prihvatite, odmah vam bude mnogo lakše. E sada, što se tiče bola, ja sam to testirala baš nakon razgovora sa Natašom, zato što kažem da sam uvijek radila sa peticom, to ništa ne boli. Taj bljesak ume samo onako blago da pecka. Opet zavisi koliko vam prag tolerancije na to peckanje. Meni je visok, tako da stvarno mene to ništa ne boli. Samo nakon, pošto radim sa tom najjačom jačinom, brže se greje uređaj. I recimo, kada radim čitavo telo, kada stinem recimo do nogu ili posljednji taj deo koji radim, nije bitno koji deo tela, krene već blago da me peče koža od tog uređaja, jer se prosto previše zagrejao. Ali nikada nisam imala nikakvu negativnu reakciju, niti bilo što slično. Zato bih vam savjetovala da počnete sa dvojkom, trojkom, da vidite kako vaša koža reaguje. Možete da probate sa peticom, probajte da vidite da li možete to da izdržite, ali kažem, ništa negativno nisam imala, pecka, znači pecka vas koža nekako od te toplote, ništa strašno, bar za mene, stvarno ništa, mislim, ne znam, možda zato što ja stvarno, ja samo sebi i depiliram, radila sam pre onim epilatorom, samo sebi pokolno i bikini zonu, znači, eto, pričam koliko mogu da izdržim bol, ništa. Tako da, možda vam za to nisam dobar reper, morate da probate, ali stvarno nije bol neizdrživ ili ne daj Bože, stvarno nešto je pecka, prosto vas malo samo onako greje, što je normalno, jer taj te toplote. Što se tiče mojih rezultata, ja sam najbolje i najbrže rezultate videla u regiji ispod pazuha i što se tiče bikini zone, bukvalno sam posle drugog tretmana bila fascinirana. Znači, meni je to stvarno, nisam mogla da verujem. Najviše me nervirao pazuh i generalno me uvek to izluđivalo kada morate svaki drugi dan da se brijete. Pa to tako bude, znači, mnogo mi je odvratna mi je ta regija i stalno se briješ pa se onda upale te žlezdice, pa bljako. I onda sam tu, nekako zbog toga sam s jedne strane i najviše želila da vidim rezultate. Tako da sam tu posle drugog, trećeg tretmana videla fenomenalne rezultate. Kažem, dlaka ne može da nestane. Vama se čini da kada, na primjer, kao i sa depilacijom, znate kada kažu u pečatima su mi nestale dlake. Ne, nego su samo to toliko oslabile da vam mnogo sporije rastu, a drugi deo tela ili, da kažem, te regije brže rastu, onda vi ne primećujete koliko vam brzo raste taj koji ste tretirali.
da tako kažem. Ja sam recimo, pošto sam negde pre par mjeseci radila onako u kontinuitetu, pa sad kada je došlo lepo vreme sam nešto slabije radila, pa sam se ponovo sada vratila, ali u tom periodu kada sam radila u kontinuitetu, bukvalno sam mogla recimo jednom u 10 dana da se obrijem, a da samo malo krenu da mi rastu. Da sam nastavila ta sa tretmanima, verovatno bi mogla ono bukvalno da 2-3 nedelje izdržim, pa da uopšte ne moram da se brijem. Kažem, morate da budete stalno u kontinuitetu i to je neki period koji traje, ne možete odmah to da očekujete, ali se svakako više isplati nego da radite tretmane ili da se brijete, jer ovo će vas možda malo namučiti, non stop ono, koristite ga, ne vidite neke onako velike rezultate, ali verujte mi, nakon par mjeseci da ćete biti prezadovoljni. Ono da što sam isto dobila pitanje, da li da se brijem ili depiliram, ono što je preporuka i generalno, a mislim da piše i na uređaju, mislim u uputstvu, ali i generalno ljudi stručnjaka koji se bave time, jeste da je najbolje da se brijete, zato što ćete brijačem skratiti dovoljno dlaku, da tako kažem, da kada vi radite uređajem, da ona može, taj snop, taj bljesak može da dopre do korena. Depilacija, izvlači dlaku iz korena i onda to nije efektivno. Ali sam čula da devojke isto rade i depilaciju da im uspeva, tako da, ne znam, eto, probajte. Ja se stalno brijem i tako radim. Zatim, na preponama sam videla ogromnu razliku, zato što sam ja tu imala jake dlake od brijanja, verujem kao i sve mi. I tu sam posle trećeg, tretmana, su mi toliko slabe i sada nisam radila recimo, tačnije radila sam juče, ali pre toga nisam sigurno radila mjesec dana, oni su mi bili onako, ima ih, malo su vidljive su, ali su bile toliko slabe da možda nisu smetale, da kažem. Tako da, eto da znate što se toga tiče, ja sam prezadovoljna, ja bih, ovo je uređaj, znači bukvalno uređaj mog života. Neko ko stvarno ima problem sa dlakama, koji je svetlije puti, a ima prosto tamnu dlaku. Mislim da mu ovaj uređaj mu je potreban od sada pa do kraja života. Ne želim dinar koji sam u njega uložila. Žao mi je samo što ste možda vi na osnovu marketinga koji je plasiran stekle možda utisak da je to sve fake i da je prosto je plaćena ta reklama, a da ne vredi. Ali zato vam ja kažem da vredi svaki dinar. Ovo je fenomenalna stvar. Ja znam da ne mogu dlake da mi nestanu za ovek, ali sam zadovoljna time što ja mogu da budem mirna, što su mi te dlake svetile, što mogu recimo da 10-15 dana da izdržim, da ih uopšte ne brijem. Meni je to dovoljno, ja sam sa time mirna. E sada, da li je jači od uređaj u salonima, nisam istraživala, ali moja neka logika bi rekla da ipak nije jači. Jer ovo je za kućnu upotrebu i ovo ne bi smjelo da bude toliko jako da može da vas povredi. Ovo je namijenjeno svim devojkama koje nisu imali iskustva sa tim, koje ne znaju, koji su početnici, tako da ne bi trebalo da bude nešto što može da vam šteti. Mislim da su oni uređaji u salonu mnogo jači, ali se naravno za njima je potrebna i posebna obuka i slično. Mislim da ne možete samo da, mislim, rekla bi da ne možete dodati, kupite taj ogromni uređaj da ga koristite kod kuće. Pitao me neko kako je moguće da se ne koriste nikakve gelovi, jer ukoliko ste išli na epilaciju u salonima, uvek vam nanesu neki gel pa preko toga rade. Ja verujem da je to zato što uređaj nije, kako bih to rekla, nije toliko, jeste jak i efektivan, ali nije toliko jak da može vam sprži kožu ili slično, rekla bih. Tako da eto. To isto da znate, znači nemate nikakvu brigu, ništa vam ne može biti, zaista. Ja mislim da sam vam sve rekla. Zaista, ako nešto mislite da nisam rekla, pišite mi pa da dosnimit ću ili napisat ću vam u komentarima. Ali u suštini, glavno je da vam kažem da ja ovo svima preporučujem. Da ga kupite van Srbije, jer je stvarno kod nas paprano skup. I da ga koristite negdje od oktobra, novembra, kada već ono, malo boja spadne od leta i slično, da bi videla najbolje rezultate. Šta još? Znači, ne boli, rezultati su vidljivi poslije nekoliko tretmana.
možete da ih radite na nedelju, 10 dana, zavisno. To morate malo i sami da istražujete, mislim da vidite koliko vam brzo rastu dlake, da li ćete biti sami nekako da procenite. Meni je na 10 dana, nedelju do 10 dana super da radim tretman. I eto, nema što više da kažem, čak sam mislila da će ovaj video biti kraći nego ajde. Hvala vam puno što ste gledali, nadam se da sam vam pomogla, imate moju ogromnu preporuku, ukoliko ste ga probale, ukoliko imate u planu da kupite i slično, pišite mi, ukoliko ste ga koristili, opet pišite mi da vidimo kako su vaši rezultati, možda neko od vas nije imala pozitivno iskustvo pa da nam piše da ima zbog čega i to tako, da prosto podelimo i sa drugima. Nekada nije samo do uređaja, nekada i do nas, a s druge strane možda nekome ovaj uređaj neće značiti, možda će očekivati imati drugo očekivanje i neće biti ono u zonu da je ovo nešto ludilo. Meni ovaj uređaj top, znači ja ovo do kraja života ću imati i koristiti. Imam još neke uređaje koje želim da vam preporučim, ali o tom potom, počeli smo s ovim. Ljubim vas puno i vidimo se uskoro. Ćao!